da nema veka. Pitala Mima. Najgore je B izgovorit svoju. Ajmo, dobro je. Ajde. Ja, težina. Ajde, tiho! Težina. Ajde. Ja, Hasah. Okraj, ajde. Kako? Ajde, ostavi mi to. Ostavi to, luđakinjo, ajde. Ja! Ja. Ja, dobro. Ajde, što se smije? Kišlasak. Sinje budale. Ja. Hasah, glasam. Ajde. Ajde. Ja. Glasak. Krasak, dobro. A. Kakav krasak, čuj, dobro. Asak. Asak, dobro. Šta? Ajde. Ja. Davit ćeš se. Ajde, lepo, lepo. Ja, Hasak. Ja, Hasak. Hasak. I taj. Pa si luda. Ja, Hasak. Dobro. Sada se ne kontate. Ja, Hasak. Pokraj. Pokraj, dobro. Pokraj čega? Oči moje lijepe. Lokot. Lokot. Krhove kuće. Lokotraka. Šta lokotraka? Ne mogu. Kotrloka. Gdje šta mi? A mogu ja to izgovorit, ali gdje je izgovorio? Ja. Ajde, Đole, nisi glup. Ja, Hasak. Dobro. Pokraj. Pokraj. Ajde. Zlokat, tlokr, ove kuće, dža, ja, zlokatr, kotle krvi, a zlokatr kr, ruča kuva, oko njih 300 i troje zlokatrha i čaj. Ja sam razumeo sve. Ajde sam ovako, gosti. Ja, Hasak. Ajde, ja, pričo te dvije da, prasak. Ja, Hasak. Čo? Šta je cijel prasak? Ja, Hasak. Asak. Ja ovoga držala! Asak! Šta radi? Ja, Asak! Dobro. Šta dobro, bola? Reci šta ja? Ja! Ja! Ajde! Ja, Asak. Zloka trhave kuće. Hokraj kuće. Ja, Asak. Zloka trhave hokraj kuće. Ja glasam. Je, glasala, tako, je izbori. Ajmo vas dvoje pedala. Naš koliko je čovječ. Nema šanse. Ne neći! Šta je bilo? Ja, pasa! Ne volio me ništa. Ja, pa! Ajde, sveć, poslije nas, Marija. E, može on sad ili moram ja? Ti, ti, nema, gotovo je sad. Ajde, Maca, pa sad malo se potrudi ti, ajde. A ti je nas slušao. Potrudit će se sad. Čekaj da se potrudi, Marija. Sad će se potrudit, ajmo. Maca, može se menjati. Stani! Tiho, ne može se niko mijenjati. Raske vodje izala i se. Zjevodje. Raski. Šta, koji je ovaj jezik? Ukrajinka, Ukrajinka. Raski. Iz Japana Ukrajinka. Vodje. Raski. Vodje. Ne mogu. Vodje. Vodje. Vodje izala. Meni se smiješ za či, či, či. A nije nego ona slova teška. Raski. Vodje. Uđi! Uđi, bebo, jel? Da uđem, jel? Uđi s nogom, levo! Vidi da li diše, mi nema! Nemoj pokazio! Raski vidio, vidio! Dobro, šuti! Uđi, uđi, Raski vidio! Raski uđi, izola! Raski uđi, izola! Raski uđi, izola! Raski uđi, izola! Šta je ovo, mađu? Raski me igram! Raski uđi, izola! Raski vidjela. Raski uđi je izvala, mi se. Uđi, vidjela. Pa ne može, Aco. Ajde, probaj još malo. Ajde. Raski uđi je izvala. Raski uđi je izvala. Raski vidjela. A ne može.
Šta, Raski? Uđi. Raski, uđi. Raski, pući. Pa uđi. Prijateljski u mene. Raski, buđi vizovala. Ne znam si še zadržavao. Pa da. Raski, buđi vizovala. Slušaj ovo. Deki. Slušaj ovo. Raski, buđi vizovala. Nije gotovo, eto meni opi. Ali ne može brda se kad ću buzovala. Raski, buđi vizovala. Raski, buđi vizovala. Raski, buđi vizovala. Raski, buđi vizovala. Iz čuo ovo? Ma ovo je nerealno. Kakve ja riječi dobijam? Raski buđi vizovala mi se i nisam pročitala. Pa jesi ti normalno? Kako ću ja to razumjeti? Pa kako da ti objasnim